braći i sestre, čuli ste uvaženog profesora doktora Petrovića, a sada će nam svoju životnu priču ispričati Zoran Popović. Pozdravljam ovaj skup i molim vas da razumete da moje stanje u kome sam trenutno sad nije baš neko poželjno stanje, jer ja sam prošao transcendentalnu meditaciju i sad bih hteo da vam kažem par stvari o tome. Ne znam da li neko vidi da sam ja bio u sekti. Možda je neko od vas probao da neku tehniku ponuđenu. Znači, oni su među nama. Oni su i sudije Ustavnog suda, možda ovde ima već nekog, ja sam video već par likova, koji mi liče, koji su probali. Naime, o čemu se radi? Ja sam u jednom trenutku svoga života imao nekakve probleme, niz nerešenih problema. Imamo ih svi, znate. E sad, kad se u tom braku u kome sam ja bio pojavi supruga koja je malo rigidna, ja idem u večernju školu, zidam kuću, malo sam, eto, malo bi da se relaksiram na brzinu, ne, da dam neko vreme svoje relaksacije. Ja sam po nagovoru svojih prijatelja, jedne porodice koja je živela sa dva deteta u jednom jako skučenom prostoru, otišao, pošto sam video njihov medeni mesec, takozvani, ne bračni, nego medeni mesec sa tom sekularnom socijalnom grupom. Evo čemu se radi. Sekta nije nekakva grupa koja živi odmetnuto u nekoj šumi. To su ljudi koji vam čitaju vesti, to su ljudi koji vam prodaju novine, to su ljudi koji, znači, vesti na televiziji, to su sudije Ustavnog suda, to su učiteljice, to su ljudi iz milicije koji vas isleđuju, možda će da vas i hapse ako ne budete meditirali. To su ljudi koji, svako od nas može da bude interesantan. Evo što sam teo da vam kažem. Ja ću vam reći, znači, da sam ja, onog trenutka kada sam shvatio da tražeći neki most, neki prelaz između svoje individue i nekog društvenog bića i teo da uživam slobodu i da budem na neki način, da se uklopim. Jel? Inače, sekte ne traže ni lude, ni lenje, ni lukave. Oni traže ljude koji mogu da povuku promene. Znači, nije isključena stvar da se neko od njih kasnije upotrebi za politički rad. Kod nas imate partiju prirodnog zakona, koja je ista u svakoj zemlji sveta i koja propagira sebe. Ona nije ni za tu državu, ni protiv te države. Ona je samo za sebe i radi ono što je posao. Znači, nije stvar da je to sve tako jednostavno, da je to nekakva grupa ljudi koji su zbog eventualno bolesti, znači zbog okolnosti u kojima se nalaze, vreme donosi. Znači, zašto ima puno kod nas uspeha transcendentalne meditacije? Iz prostog razloga što smo mi zemlja u promenama, u tranziciji. Ljudi pokušavaju da se u tom vremenu i prostoru sažive na najbolji mogući način, ako treba neki put turbo, brzo, da komprimuju to sve i da jednostavno ulete u neka zbivanja koje su tu, sad i ovde. E sad, ako vide nekoga koji je bukvalno promenjen, prvi odraz je mesečevo lice, znači, ovi mastikatori kao kod pitbull terijera, oči staklene, ali zadovoljan, miran, širi neki mir, kao da je transparentan. Eto, toliko. Znači, inače, moj sin je bio u svom maloletnom dobu, kao i moja supruga, kad smo ušli zajedno kao porodica u nešto lepo, jeli? Doživao promene i sad se leči na psihijatriji. Ja sam se razveo zato što je deo transcendentalne meditacije i uvođenje u stanje pseudomonaha. Znate, kad je neko monah, o njemu ne pada na pamet brak. Jel? I ako je pri tome u ljudskom okruženju, on nema potrebu da popravlja ni da razvodi brak.
A ako je neko bolestan, onda ta bolest jako brzo može da se pokaže u najgorem obliku. Znači, meni je sin znači, bolestan, ja sam imao puno problema, ja sam imao bukvalno abstinencijalnu krizu dok sam izlazio. Jer to je nekakvo učenje gde vi imate naviku da kad dođe da se meditira, mora da se odmeditira. I jako je lepo, prijatno. E sad, kad se naviknete na to i bez toga ne možete da funkcionišete, onda se pokazuju se problemi. Čovjek više nema isti odnos sa prijateljima, prema poslu, to je jedna eksteritorijalna država, jedna crkva koja ne postoji, država koja ne postoji. Ljudi su puni sujete, jednostavno ne žele da izađu iz toga, jer kad izađu iz toga, jednog dana se pojave ovako kao ja. Meni je i drago što vam to pričam, jer mnogi mladi ljudi ovde mogu da dođu u trenutak kada žele da na brzinu nešto premoste. Bilo koja je to metoda. Koje se nudi, bilo koji izam, koji je jako lepo planiran i koji može da vam donese trenutno zadovoljstvo, taj zadovoljstvo kad se plate na kraju. Plate se puno. Mnogo više nego što možete da platite. Eto toliko. Ako imate pitanja, ja ću vam odgovoriti. Inače pišem neku knjižicu svojih i globalnih iskustava. Pa, eto, ako mogu da vam pomognem u saznavanju o tome šta je transcendentalna meditacija, kako se ona ovde, kako se aplicirala, šta je metod delovanja, zašto postoji ovde, kako oni komuniciraju sa ostalim svetom, zašto su uspešni, zašto imaju i dalje prodor, koja su po redu trenutno partije u Crnoj Gori, kako su bili za vreme Jula vladavine partijske grupe Jula, koja je možda posegnula za njima onog trenutka, bila je čitava galerija njihovih učitelja. Jer je prazna ideologija Jula, prihvatili su tako jednu praznu, da kažemo, teologiju, mada nije teologija, jer oni su impersonalisti i bave se idealom živaknog ništavila. Znate, ako neko hoće da se u tome usavrši, treba bi prvo da zna šta sve toga iza toga stoji. Jer ako to počne da radi, bez toga ne može i svako ko to ne podržava, bit će mu sigurno neprijatelj. Izvolite.